Pozdrav svim pratiocima, evo upravo smo došli da se oprobamo malo u lignjolovu. Danas imamo jednog specijalnog gosta, to je moja čerkica. Dobar dan. Dobar dan. Šta imaš ti to od pribora? Šta ćeš da loviš? Ribu. Lignje, jel? Lignje. Lignje ćemo da lovimo. Hoćeš ti da uvatiš jednu lignju? Da. Va, pokaži puščicu s kojom ribaš. To je savage gear. Pušća. I štap, savage gear opremica. Idemo sad da zabacimo miškici. Pa ću ja da pripremim moj pribor. Danas ćemo da probamo novu squid dealer. Pušću. U boji ukljate. Evo je boja ukljatice. Squid dealer. Aj ti namotavaj sad. Prema napred. Evo čerkica. Ima. Jeste tako. Tako, da vidim nešto. Ovako povučeš, ako osjećaš otežanje, uhvatila si lignju. Aha. Ona će da ti malo zategne, znaš. Odlično se zavasuje. Samo nemoj brzo, sad staneš malo. Staneš malo, priđi ovdje kod tate, dođi da te snimi malo. Tu stani. Pomalo staneš, sada potone, sad opet pomalo namotavaš. Oho, ti imaš nešto. Da vidim, ajde, namotavaj. Polako, ne žuri. Ne žuri. A, nemaš ništa. I sad pušti. Nema veze, ne puštaš tu da ti ne zakači. Daj, opet ćemo da zabacimo. Pridrži moj štapić. Dobro. Drži moj štap, moj. Pridrži. Zabavno je super, jel? Da. Evo ti tvoj štap. Ja jedno čekam opet sa tobom da dođem. Opet ćemo ići. Da. Pusti da potone malo. Broj do 10 i onda preklopi ovo. Znači... Ovako da motam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I sad šta radim? Spojiš to. Evo ga deda. I sad počni polako da namotavaš. Polako. Baš polako. Kako znaš gde deda? Znam. Vidio si na tebe. Mhm. Deda ne... Evo je ispod noga, vidi je miška. Na squid dealer, evo je. Evo je, vidi je lige. Ispod noga, vidi je. Čekaj, slikat ćeš. Čekaj, evo mene i mišku, ajde. Ajde, namotavaj ti polako. Evo je squid dealer, prva lignjana squid dealer. Ti snimaš? Hej. Ajde. Ja sam imao sreće da ti vidiš kako to izgleda. Da uhvatim. Možda je vidio novu, pa onda... Novu prijateljicu, pa onda... Moguće. I sad opet, jel? Sad opet, sve namotavaš dok ne izvadiš pušću napolje. Slobodno malo brže možeš. Ovako malo daš, vidi, ovako malo cimneš. Imitiraš kao ribica, da ide pipiju. Cimneš pa staneš pa povučeš. Tata, nešto mi se krivi kao. Nije, ajde. Ajde, povlači. Stani tu, da vidim. Nije, ajde.
Pa znam, ja sam. Drži moj štab da ti, da ja... Ček. Ali ti visoko pecaš, vidiš? Pa možeš i ti. Daj da ti zabacim, drži ovo. Daj. A ja bi sama volio da zabacim. Ti mi neđe, mogu ja na tvoje mjesto da stanem, a ti na moje? Pa možeš, samo da ja izvadim tu moju pušću. Pa ova ribica što bacam u more, drži sad čekaj, ja ću ti reći kad ćeš početi da namotavaš. Mogu da pređem na tvoju. Čekaj da ja izvadim ovu moju. Kući s majkom. Tata, hoću da pređem. Čekaj da ja izvadim, odmah ću ti da. Osjećaš, jeli? Viš ovako, viš kako ja radim, gledaj, lagano. Sve lagano. Da, ja nisam, ja ne znam. I onda ovako pomalo cimneš. Ajde, sad ti pređi ovamo gdje sam ja. Reci mi, tata, kad da... Pređi, stoj tu, ajde. Počni da namotavaš, tako. Ovako, ja. Prema gore, ovako Miška, ovako vidi, ovako, puć i sad čekaš, ali drži ovdje, kod mašinice uvijek držiš, e tako, jednim prstom tu pređi, e to, to je to, i sad okrećeš. Da vidim. Možeš. I sad ovako cimno. Ovako gore, op. I malo namotaš. Vidi ovo, gledaj. Op. I onda 2-3 put namotaš krug. Eto. 2 puta ovo cimno. Tata, malo brže mogu. Možeš i malo brže, ali bolje kad malo sporije vodiš. Možeš, pušti sad da potone, malo čekaj. Sad malo ovo otvoriš da potone. Čekaj, ja ću ti reći kad. Se spušti još tak. Još malo. Za bolt. I sad otvorimo. Zatvoriš i malo vrtiš. Prema gore, ovako. Puć, 2 put i vrtiš. Stao je vjetar, sad ti više nije zima, je li tako? Da. Dobro. Sad vadi, vrti malo. Vidi kako ribice iskače, jesi vidjela? Aj namotavaj sad. Sad namotavaš. Tako, polako. Evo je, dolazi ribica tvoja, bijela. Vidiš je? Eno je tamo. Da. Vidim, ali ništa opet nisam napisala. Pa nema veze, nisam ja. Ovo je sreća bila prvi put. Daj da ti zabacim. Tata, stvarno nisam fer. Ti uvijek imaš sreće. Pa nije to sreća, to si ti donijela sreću. Kako? Sad drži, pusti da se... Ja više nego isto, vidi. Tata, reci
ti mi fan do hrene. Sad čekaj još malo. Reći ću ti ja slobodno, reći ću samo ti sad čekaj da potone. Znaš samo je, kad ti zabaciš tamo ima 10 metara dubina. I ona mora da potone blizu dna, da bi lignja došla kod nje. E sad zatvori ovo. I sad broj do 5 i polako. Pa brojala sam do 5 u sebi. Do 5. Prema gore. Evo je. Hoćeš ti da je vadiš? Da, uđeri. Evo je, naš štap. Aj snimi malo s onom, dođi Miška, da se snimim, aj vadi, vadi ti, polako motaj, da vidiš, evo još jedna lignica, ti vo, prema gore cimni, tako, i pusti sad, sačekaj, sad malo sačekaš, i evo je, vidiš, evo je, nije velika, ma, aj vadi, vadi ti, vrti, Miška, snimamo, Miška, evo je, vidi je, dođi sad da nas deda snimi malo. Tata, neću da se popu. Vidi, vidi. Priđi za. Evo, evo, dođi da nas deda snimi malo. Vidi je, evo još jedna. Squid dealer. Savage gear. Boja u kljate. Ćao, drugari. Priđi malo. Dobro, dašli si u moj novi video. Danas mi je tata ulovio... Pričaj. Danas mi je tata ulovio 2 komada lignje i sad smo veseli. Veseli smo, jeste. Tata je 2 mjeseca nije imao nikakve akcije na moru i danas sam odlučio da pojedem svoju ćerku na lignje i ona nam je donijela sreću i uhvatili smo 2 lignje na novu ušću Savage Gear. To je ta. U dekoru u kljate. Kako si se ti provela? Fino, baš mi je bilo lijepo. Hoćeš i opet ići sa nama? Da. Jel ti žao što ti nisi uhvatila jednu? Da. Dobro, bit će sljedeći put, jel tako? Da. Dobro, pa, ajde maši pa se vidimo. Ćao! Ćao!